Pa evo, dobio sam prvi tu titulu ECOF ambasadora i mogu reći da sam malo i šokiran i velika je čast, pre svega šokiran zbog te velike časti, ali i zbog neke obaveze da to ime stvarno ponesem što je bolje moguće i da stvarno promovišem fakultet na pravi način, što sam se i trudio do sada, a sada ću još više se truditi. Mislim, eto, da sam dokaz i nekim drugim mladim studentima da je moguće uklopiti više stvari, da je moguće i, eto, profesionalno se baviti sportom, a opet s druge strane i završavati fakultet u redovnom roku, to jest biti, eto, na budžetu i truditi se da budete što bolje studenti.